nagrade i vezano za kada kako sam i osjećaju povodom svega, a da ovo sam izložili. Povodom najlepšeg trenutka, najlepšeg dana od kad sam ja na ovoj obavezi, Paris ja i ovom dečijem pozorištu. Sad možemo sa ponosom da kažemo da se to dogodilo. Ovo nam daje jedan vetar u leđa da ova kuća se ponovo vrati u vrh srpskog lutkarstva, evropskog, pa možemo da kažemo i svetskog. Znači puno, ali nas obavezuje da nastavimo dalje. Ja verujem, pošto su već evo tu i kolege malo pre pričale, da će sve mnogo bolje i da ide kada budemo imali našu salu.